Monika, aj vamo! A tu si! Pa ti sama kod kuće. Ma, raziđaše se ovi moj Neđo, otišao do prodance i djeca, do grada, a ja joj pakujem neki poklon. A koliko vidim, i ti se spremaš nekud. Pa pravo da ti kažem, ne idem se, al moram. Pa gdje trebaš ići, ako nije tajna? Pa, primi je rođendan, pa me zvala. Znaš da mi se ne ide, ali bila je ona me. A zato si se ti tako picnula. Po protokolu dala mi je i ove naušnice. Kaže, sve će biti nešto u plavom. Šta ćeš, moraš, tako ti je to. Ti njoj, ona tebi. Dobro da si došla da te ne tražim. Što sam ti ja trebala? Pa, išla je po protokolu da te zove kuć, pa nije nikog bilo. Vide Boga ti. Da. Da mi nije i pozivnicu nosila. Ja nisam bila kod kuće. I če je došao, neđe, uopšte mi se nije javio. Mama spava i bolje što me nije našla, pa ti znaš da ja ne bi išla. Meni ta žena nikako ne sjeda. E pa sjedala ti ili ne sjedala, ima da ideš zbog mene. Biće mi lakše. Ma Milka, neću ja da idem kod te žene. E. Neću, idi ti. Tu, svoji ste, vi ste prije, bježi. Jelka, ne zajebavaj. Ma ne zajebavam te, ja kad budem imala priju, ja ću njoj ići na rođendan. Hvala Bogu, još je nema. E, ne rec dva put. Od vam pridrž ovo da još malo na kinđuri. Deva, ako pridrž sam da ja svežim. E, ček, tak. Samo. Evo, ček. Drž. E, tu. E, to, Jelka, to, tak. Eto ga. Još samo ovo da ubrunem, pa. E, tako. Otićemo, brate, popićemo kafu, pojest kolač i to je to. Milka, ti znaš da ja tu ženu ne podnosim. Ja ti lijepo kažem, Jelka, ićeš tamo zbog mene i eto ti. Dolazim! Evo moji gosti, dobar dan! Dobar dan, Prijel. Evo, jesam li po protokolu dovoljno plava? A, perfekt si u blue color. Viš, moje naušnice ti odlično stoje, da vidim ruži čisto odlično stoje, jel tako da je perfekt stoji? Preljepo, majke mi. Pa trebaš se srećo češće, tako ružno. Sretan rođendan. Jao, srećo. Pa nis trebala, majke. Mnogo ti hvala. I posebno ti hvala što si mi dovela Jelku. Komšice! Ja poklon nisam kupila, nisam znala da ću doći. Nisi? Ba nema veze, ti ćeš biti moj poklončić. Sretan rođendan. Hvala, dođi. Ja što sam srećna, majke. Ajde, ulazite što čekate. Moj, Milka, u meni sve nešto puca. Da nije zbog tebe, moja noga ne bi prešla ovaj prag. E, jel, ajde, nećemo dugo. Popit kafu, pojest kolač i malo posjeti to i to. Ajde, ulazi prva. E, komšo, taj traktor, taj novi, Ursus, on četiri pluga ovako, E ti čuješ šta te pričam? A, ma kakav traktor, ja mislim onoj prodavačici novoj što... Ko je prodavačici? Ma ona, jesi vidio kad slaže ono u rafte, onu robu, ispalo naprijed, ispalo nazad, a gujica je da prostiš ko garaža za fiću. Jes komšo, aj klempava ko fiću, kad mu otvoriš vrata pa ga pogledaš od naprijed. Pa manj se toga nego za ovaj ti traktor, znaš kako? Traktor, ore, komšo. Kako bi ja nju poro? Aj ti, brate, išao bi ja svojoj kući, imam pametnijeg po posla. Aj, živio. Ma ajde, šta ćeš kod kuće, ajde sjedi kod mene da popijemo jednu. Ne bi ja radije išao kod kuće.
La nedelja je, komšo, ništa ne radiš, šta ćeš kod kuće? Ajmo da sjednemo malo da prodivanimo. Znam, komšo, znaš kakva je ova, moja. Aha, me nema 5 minuta ako kod kuće ona nama krene po selu, zove, zezjali, zine, zavija kona, si sirena za opštu opasnost. Ma ja mislim da je ona sigurno kod Milke, ni one ništa ne rade. A ako nije, zvaćemo je pa da fino sjednemo naš četvoro i da se ispričamo. Pa otkad nismo, ko nas posvađa, komš? Znaš, otkad nismo, otkako je ona budala hipno tocala, pa sam se svašta nalupeto. U pravosti, ajmo mi, pa ako ona ne bude kod mi Milke, zovim ćemo je telefonom. Doće ona. Ajde, zvaćemo. Znači, komš, ovo je treta. Ajde, komš. Vidi ovo. Nema ni moje Milke kod kuće. Aha, pa možda je ona otišla kod gore kod moje Jelke. A ko će ga znati, aj ti. Hajmo da zovnemo te telefonom Jelku, pa da vidimo Milka gore, idemo tamo. Ma šta će nam one, ajde sješ ćemo nas dvojica, popćemo koju skoči nam ja i kao, ajde upadaj. Dobro i veliš kokomco, šta će nam žene, daj žena do dobra i lav bije i imao. Jedino bi ja onu baš je dobra u mojoj trgovine. Vide i tacna plava. Blue, srećo, blue. Kako dobro primjećuješ. Izvolite. Hvala, prija. Izvolite, ova kala će da nam čučne samo tako. Nego, reste prvo šta ćete popiti u to? Pa ništa, evo, dovoljno je kafa, prijo, ne treba ništa više. Prince, pa nemo što tako. Nešto ljuto mora da čučne. Ja ne pijem, tako da na mene nemoj da računaš. Popijte ti i prije. Ništa, prije. Eto sam malo da posjedimo. Pa srećo, nema što tako. Meni je danas rođendan. Pa valjda je u redu meni za čas za ovaj specijalni dan da se popijem nešto ljuto, jel' tako? Pa dobro, ajde, ako nema što je nešto ljuto, možete li neko vince? Pa, aj dobro, može. Čaša vina. Prijo, imam vince vrhunskog, ali kažem vrhunskog kvaliteta, od marke Chardone. Ponovjelka, Chardone. Chardone. Vidiš, ali brzo kopča. Znaš kom donio? Moj sinišca, srećamo, uvijek mi tako nešto pošalje. Me se svaki put ovako stuži kad njega nema za moj ročeta. Jebem ti mužove i posoj. Nije mi lako kad imam muža Terenca, prijo moja draga. I ovdje mene ja na rođendan kukam. Izvinite, molim vas, nećemo. Idemo, veselo, rođendan. Idem po pić. Joj! Žao je što Siniša nije tu. Laže. Prodaje nama priču kako pati za muže. Ko da je ne znamo svi, ko krnja u paru, da ne kažem šta gore. Pa i ti, naruča vino, hoće Chardone. Ko zna šta će nam donijeti? Pa šta ću kad je dosadna, ako tjesne gaće, morala sam nešto naručiti. Evo ga. Prijo, samo pola čaše. Ja stvarno ne pijem tog alkohola. Srećo, pa nije ovo alkohol. Ovo je vino vrhunske kvalitete. Reću je, Marke? Chardone. Chardone. Jeste, srećo. Nemoj meni, meni samo na dnu malo koliko reda radi. A vidi, nije ko da si otpala od nekoga ko ne voli alkohol. Šta kažeš? Skontat ćeš s vremenom, kažem. Aj srećo, valja se u životu svašta probat, šušta. E, i ja tako. Dobro mi došle, živle, a meni neka je srećan rođendan. Pa srećan rođendan. Srećan. Či. Ajde, komšo.
Opa, opa, opa. Evo je. Ajde, komšo. Živio ti me. Živio, komšo. Uhu, uhu, uzdravlje. Dobra. Ja blago tebi, mojko komšo. Ja ti možeš rakiju držat na stolu. Ja ne smijem od one moje tašte. A ljudi moji, na njuši je gdje god da ostaviš. Ja tu rakiju da uzmem i da zabetoniram u dvorište, ona bi je na njušla. Zloza, alkohol. E vidiš, komšo, ja ti problema nemam. Moja Milka ne pije, a Mile samo zaslavu onu slavsku licne. Ma ne pije ni moja jeljka, ona samo nekad popije čašu pive, kaže ima u nje onog vitamina dobar za kokosu, moj kokomšo. Ništa gore nema nego kad žena pije. Nema tu ni žene, ni domaćice, ni kućanice, ni radnika, ni poštenja, to je katastrofa, brate. Da, da, ima takih primjera, posjel sam ova Zorkina. Zorkina, ma da. Za litar rakije možeš dobiti od nje što hoćeš. Upravo si, ti si na nju najmanje bubure rakije potrošio. Ma nisam, komšo. Jednom sam joj sunuo poltre. Komšo, jesi joj bar navršio po poltar? Navršio do vrvrške. I onda ja... Ne provjeravam ja tebe, vjerujem. To je to. Ali možeš ti misliti imat takvu za ženu, a? Pa preko nje više muški prešlo nego preko mosta na Sani u Prijedoru. To je najviše, komšo, one kad popopiju, one se opuste. Oni su to trombolje. Ma moš, od njih radi šta god hoćeš. E, moj komšu, alkohol ti je zlo i za muškarca, a kamo za ženu. Ajde mi ubijemo to zlo. Ajde da ga uništimo. Živio, komšu. Živio. Oh, Boga mi prio. Lijepo to ovo vino, pravo lijepo i slatko. Ja sam rekla, tu probaš jedan gutaj, odmah ti se traži još. Pa vrhunska kvaliteta. To je marka Jelka. Chardonnay. Chardonnay, da. Ovo mora da je skupo. Srećo moje, ništa ne pita. Pa znaš ti koliko je to skupo kad to tamo u Francuskoj samo gospođe piju? Mi seljake navikle na rakiju. Nije to, srećo. Hoću ti reći da mi je puna kuća raznih, ali kažem raznih vrsta pića i sad što bi ja štedla pil neku rakiještinu. Danas specijalni dan i pije se specijalno piće. Ajde, živjeli vi meni. Živjela prije. Pijte, srećo, slobodno pijte i ispijte još. Ima puna kuća šardoneta. Ajde, tako. Polako prije. Ajde. Tako. Uspi sebi. Pa ja ode po još jednu flašicu. Moj prijo, Bog ti dao nama i ovo previše. Pa šta previše, nismo još ni počeli. Pa nije se još ni svo društvo okuplo. Znaš ko će mi doći? Moja kolegica, Keti Mačkica, jedna divna, kažem divna persona. Ma vi ćeš, upoznaćeš je. Joj, Milka, mene je ovo počelo vatiti. Ja bi najrađe išla kući, ako mognem i otići. Joj, moja jelo i mene izgleda da vata. Lako i njoj nema kondicije. Ja se napijem od dvije čaše rakije ili od jedne pive. Mi, ako nastavimo ovako, mi nećemo znati gdje nam je glava i gdje guzica. Slušaj, jelo, upravosti. Aj mi polako da se dižemo. Izvinit ćemo joj se, pa ćemo ići. Šta? Ajde. Ajde. Može? O, Boga. Šta je bilo? Piški vam se. Pa česte onda pošla. Ima puno posla kod kuće, prio, ima svašta za raditi. Ja moram čedi ručak postaviti, sad će doći kući. Neću da čujem ništa o tome. Pa če ćete ići vide kave, niste popili, šardoneta niste popili, pa znaš šta to znači? Ostavljate ni svađu u kuć, ne može tako. A Bog s tobom, prio, kakva svađa u kuć, pa ti sama živiš, skimiš ti svađat u kuć. Price, neću da čujem ni riječi o tome, majke mi ni riječi o tome. Kako ćete ići kad niste ni sav protokol ispoštovali? Ma, kakav protokol? Lijep. A Boga mi nije ni mali.
Ja umjesla tortu. Pa šta ste vi misle otići za rođendana da niste tortu probale? Joj, šta ste šašale? Dobro, torta može. Ajde, ajde. Sam požur s tortom, prijo. Ubrzaj taj protokol. Aču, aču. Ajko, živio. Živio. Nema moje Milke. Gdje je zaglavila volko? A ko, komšo, si sigurno nešto radi. Pa vjerujem. Ona nikad nestaje. Ona onako teretna uvijek leta, radi. Ja je kažem, nemoj Milka. Nekad u ponoć ja nju zovem, ajde Milka ulaz u kuću, čeka da završim ovo. Komšo, vrijedna tvoja Milka. Vrijedna kokom mrav. A znaš zašto je tvoja Milka najbolja? Zašto? Za to tucati. Šta? Gra. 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 Rasprostreš ovako gra i tvoju Milku provaljaš. Dja tamo, dja vamo, nema maune se samo puče, vrca zrnje. Nema take žene nadaleko kokomšo. Vrijedna i tvoja Jelka. Znaš zašto je ona dobra? Ne. Onako suva. Ne. Za tres šljive. Je. Možeš tri šljivika dnevno da otresaš. Špruljera. Jelka, vrijedna. Prava žena, prava mati, živaka. Koliko sam ja puta došao u vašu kuću, nikad je nisam vidio da prostiš da leži. Da. Uvijek nešto radi. Jeste. Ja, ona dođe kod nas, ja kajem, ajde Jelka, sjedi malo s nama, ona minu dva i odmah ustaje, gdje ćeš kajem, moram ići dat kravi, moram ići dat čuki, moram ići dat tedi. Da, ne, sve to za tako komšo, a i ova tvoja Milka, ona nikad kod nas, Milka, nikad kod nas nije došla, a da je sjela. Da. Kako sjede, ko će dignuti sunce, poljubim, treba doći babake da je vazigne. Samo onako s noge na nogu prebaci koju i ode. Tak je s nam žene dobre. Ne, te vaki je žena ko što s naše nema nadal. Evo ja, evo, ako ima ja stavljam glavu napalj nama, sjecmo to torkom. Nema ni dok ne pređeš cestu do Garevaca, sigurno. Nema i ni do Garevaca, aj živio. Živio ti. Prave žene. Jelka, mene ovo gadno oborilo. Jebalo je ovo vino. Ajmo mi kući. Sad jebalo je vino. A hoš da piješ, Ardone. Ajmo. Ajde, ja od. Ajde. E, pomosti men da se pridignem. E, men se noge osjeka. Ajde, pridigni se. Ček. Šta je bilo? Pem se piški ili ne piški, daj već jednom odlučite se. Često je pošla. Prijo, mi moramo ići kući. Mi više ne možemo ništ pit i ne možemo više niš drugo. Pa čečnička, tek sad počinje zabava. Ma koja zabava? Rođendanska sreća. Pa je zašla na moj rođendan ili nis? Pa jesam bio, jesam, a sam vidiš da smo već pijane. Moramo ići kući, sam ne znam kako ću, pravo mi se noge osjekle. Meni se sve vrti, soba vrti. Joj, sreća moja, malo popila pa sad odmah odustaješ. Daće te tvoja Brankica dijagnozu. Šećer! Vama je sad pao od alkohola šećer. I vi sad morate podići taj šećer. A kako ću mi to uraditi? Popit ćete original, kažem original kole. Vama će se dići taj šećer i vi ste onda za sljedeću turu alkohola ready. Ajde, izvolite ove kapce.
Čekaj, kapće, šta je ovo? Rođendanske. Srećo, ja sam i specijalno za rođendan kupla. Ovo rječnje. Djeca koriste, što će i nama? Jo, srećo, što vi mene iznenađujete, majke. Pa nisto kapce. To je rođendanska rekvizita. Šta? Ponovi srećo. Rekvizita. Rekvizita. Bravo, srećo. To u modernom svijetu. Svi turaju na glavu. Bez tog nema zabave. Hajde. Rekvizita. Evo ga, Sokić. E, izvolite. Izvolite. E, Sveča, niz dobro, dođi. E, tako, dođi ti. Joj, Bože, drag. E, tako. Joj, što ste lijepe majke. Nego, mogli mi sad odigrati jedno kolo, ha? O, Bog s tobom, prijo, kako kolo me novo vino noge oduzelo. A ja više niš ne mogu kako igrati kako kolo. Slušaj, Price, nije to kolo na koje ti misliš. Nije to ono dva lijevo, dva desno. Počeš ujutru, završiš uveče, a vas da na istom mjestu je vas da igraš dva lijevo, dva desno. Nije to, srećo moja, to kolo. To je, srećo, specijalno kolo, rođendansko. Zove se pingvin. Šta? Kako ti je to pingvin kolo? Pa specijalno, to u savremenom svijetu. Pa bez tog nema žurke. Majka mu stara, neće vam da biti zatucane. Pa savremena žena mora biti ovako ko ja, emancipovana, znaš? Ja prije ništa ne razumijem. Sreća imaš mene, sad ću ti objasniti. Emancipovana žena je ona žena koja radi ono što ona hoće i ono što ona misli da treba, a ne neko drugi da dođe tu i da je zatucava. Razumiješ? Mora biti emancipovana. A mi ćemo to uz pomoć ovog kola. Pa ja sam to začasno učila, koji znaš. I vi ćete lako. Pa ćete da vidite šta je žurka. Ja to ne učila sad, igra, meni se sve vrti u glavi. Balanija. E pa znate šta morate? To je protokol. To se mora. Protokol se ispoštovati mora. Živio ti meni komšo. Boga mi, ko komšo, mi nju stuko smo. Ne brez ti, komšo, ima još rakije, nego ja sam ožednio. A šta ti misliš da mi sad to presječemo sa jednom pivom, a? Kakav pivo, komšo, pa ima da zabe, to toniramo. Ne brez ti ništa, komšo, ona će samo razgalit ovo što smo do sad popili. Komšo, ne popi piju, ej, komšo, stani, nemoj piju, ej. Uteko ja, dok sam na dvije noge, dok se nisam spustio na te tri, ajoj. Stani! Ibar vodo! Ibar vodo! Jaj! Komšo, brate, pa kad prije nađe ovo tvarač? Kod moje milke sve mora biti na mjestu u boću. Komšo, prava žena, i kod moje je jelke svaka dlaka na svom mjestu, nema. Samo se bojim da nam od toliko rada i čistoće ne pošandrcaju, da se ne raspuste. Ali ne, neće, do dobre su one žene, nisu ko ova tvoja priprija vrntave. Ja komšo, brate, jesu nam žene do dobre, a da hoće Bog malo da ih uzme, da vidi kako je nama lijepo. A da mi uzmemo priju. Nismi take sreće. Nas će Bog pozvat prve na ispovijed. Kako to mi misliš? Znaš zašto žene žive
duže od muškaraca. Zašto, Kokošo? Zato što se žene ne žene. Kokomšo, ajmo se sjesti, malo mi noge odu miru. Ajmo, Bolan. Bolan. Paša, leži, duša moje na umaru, crnoj zemlji teži. Joj, mene i stomak zaboli od ovog pingvina. Odličan je ovaj pingvinčić, majke mi. Idemo još jednom? Prijo, draga, Bog ti dao, nemoj, ja sam jedva i ovo izmogla. Oj, prica je jasneka. Stvarno nemate kondicije, majke. Mi smo ispoštovali taj tvoj protokol i sad bi mogli ići kući. Pa kako je kuć? Pa nismo još ni do pola stigli. Dobro, ajde. Donesi još tu tortu pa da idemo. A ne može sreća još torta, nije sad torta po protokolu. Ma šta je sad po protokolu? Da ti je znati. Sam nemoj da je kolo! Dobro, evo, usvaja se. Iz priloženog vidim, nećemo igrat kolo. Nemoj. Nego ćemo sad mi probat nešto što vi u životu niste probale. A šta to? Nargila! Šta? Zlobodno ponovite za mnom. Nargila! Nargila! Bravo, srećo! Znaš, ja to kupila kad sam bila u Istanbulu. Znaš, tad smo trošli. Kad sam došla ovdje nije bilo neke specijalne prilike. Ali evo sad najspecijalnija. Šik, prijo. Jer se to jede. To se puši. A ja cigare ne pušim. Nije cigare ne pušim, to nemoj ni donos, to nama preskoči. Nisu sreća cigare, čut vičeš samo. Šta je to što se može pušiti, a nisu cigare? I to je možda ono? Ko je ono? Ono? Tako je, srećo, pa to je onaj aparatit, znaš. Ono, znaš, crijevo, medna je žusta, onda vučeš, dok ti oči ne ispadne iz glave. Ono gumeno što se navlači. Eto, price, vidiš da znaš. Ček, jel idu baterije u to? Ne idem, srećo, čut, vičeš. Foj, pa to ti, a ja to ne. E, pa očeš, srećo. Ne. Hoćeš, čekaj da donesem, pa probaj, pa onda rec. Jok. E, Košo. Ja to volim. Kad me, aj žive. Žive. Što volim kad me ovako krene, volim cigar za palce. Tu su neđe. Evo i... Aj, komšo, jednu sa mnom. Fala, komšo, ja ne pušim. Ne pušim nija, ali čef je ovako... Uz alkohol, aj zapali jedno. Ne mogu, komšo, brate, ošašamutla me ova tvoja piva i rakija i još da se cigarom nadimim i gotovo sam. Aj, pučka je samo pravim društvo. Komšo, tojem kući kako se odjeća ova moja navučena duvan usmrdi je jelka to ne podnosi. I odmah ona galami što smrdiš na duvan, vidiš kakav si. Moja Milka ne puši. Ja čim zapalim jednu kuć, ona odmah prozračuje, vrata otvara, prozove sve. Komšo, srećan, naša pa nam... žene ne puše, ako prozračuju nek
prozračuju, da puše. Znaš ti, komšo, pošto su danas cigagare. Ova moja kad bi pušla, pa ja ne mogu s njom u krevet leći. Pa ona meni smrdla na duvan, cijelu noć ne mogu oka sklopiti. Ješ, komšo, dobro veliš, mi smo sretni što nam žene ne puše. Jes. Mislim, što su normalne, jel? Da. Jo, meni sad... Slobodno, povudit sreće, vidim s mene nekako. Upravo si, kao ja mislim da je ovo višnja. Višnja. Moja prijo, ja sam ti mogla sutra umrijeti, ne bi znala da ovo postoji. Joj, sračama, prekla sam vam ja da valja u životu svašta probat, a plus... Što vam ovo, srećo, maksimalno opušta. Mi ćemo sad biti žene opuštene! Ja, prija, ja se sad pravo osjećam nako opušteno. Telefon. Je, drži ovo. Čekaj. I on je... Ajde. Excuse moi na moment. Halo? A ti, skati, srećo, Jessie, aj glas. Ne možeš doći. Joj, srećo, znaš koja šteta, mi smo ovdje luda, kažem ti luda, zabavljamo moja prica i moja komšinica Jelka. Evo, slušaj! Kad ti pa Luci! Jes čula, srećo? Ma da, ne znam. Ma nemoj mi pričat. Danje, poslaćeš mi poklon? Joj, nis trebala majke, po kome ćeš poslat? Tvoje prijatelje, aha, koji? Džole. Dobro, dobro, sveć, aj hvala ti. Nis trebala majke, nis. Aj, nemoj si girat odo, traje žurka, ajde, čao. Žurka. E, jao, što je, otkačena majke, moja drugarica Keti i mačkica, ne može, sreća moja doć, ali će poslat poklončić po svom prijatelju, Džole. Da, pa to je baš dobro. Sad više ne moram rastezat sa protokolom, možemo odmah pojest tortu. Daj tortu. Aj, živjel. Aj, živjel. Živjel. No? Joj, prijo. E, opet vino, a ja tih što se malo došle se. Ne, kako je krenulo? Mi nećemo ići kući nikad. Ajde, žene, najskapu. Ajde, duvajte vi, a ja idem po torticu. Nema. Jelka, duvaj. Ajde. A je slatka uspiju. E, komšo,
Da ja nama otvorim još po pilkaru, a? Nemoj, komšu, ljubim te. Ja pjan sam ko proštac. Pa nemoj mi, komšu, sad će im kvarti. Pa nemamo nikad vremena da sjednemo i da se opuštimo za sebe. Pa i one naše dvije sigurno neće sjede i časkaju. Ko komšo, ako vam je Milka na naiđe, pa nas vidi babake, pa ima da nas raštera kopi piliće. E kaj već pomenu Milku, sad sjeti, ona napravila neke kiflice na jurerni. Da ja nama donesem za mežu, a? Može, komšo, kiflica, može, aj, ponesi. Kiflica. I žile! Žila, prijo, žila. Koja nam je ovo čaša danas vina po redu? Srećo, pa mi smo dame emancipovane, pa nećemo valjda broja, taj biš. Kako je krenulo, mi nećemo ići kući uopšte. Jel, mi sad završavamo s ovim taj protokolom? Jeste, srećo, završavamo. Evo, samo tortica se pojede, možete ići kudočite što god hoćete raditi, samo ako mognete ustaviti. Palim te, Bože! E, nek smo završili sa njim, mislim, s protokolom. Jeste, srećo, jasno. Idemo? Prijo, a šti to duvac svječice? Pa naravno, srećo, kakav je rođendan bez svječica? Jo, Milka, i ti pitaš, pa mora, po protokolu. Mora. Da. Mora. O. Šeg da upali. Sve su iste. Ko je? Opa je. Pali, opa. E, još jedan, e, tako. Eto, prija. Bravo, prija. E, sreća. Šta ja si rekla? E, sad duvaš svječice. To se sve mora po protokolu. E, a imam još jednu malu željcu po protokolu. E, kad ja ugasim svječice, da vi meni pjevate onu pjesmicu Srećan ti, Branko, sa rođendan, i to bi mogla. Pa da. Moj. Ajmo. Znači, sad idemo. Prijo, ja mislim da se malo više duvalo u lijevo mjesto, u desno. Misliš, sveće? A malo okreni na desno. Budi mi navigator, moj. Znači, na desno. Na desno. A prijo, sad si otišla suviše na desno pa se vratila u lijevo. A moraš se duvaš pravo. Srećo, ja dobro duvam, ali ti si loš navigator. Ajme s početka, znači pravo. Znači, prijo, pravo. Ajde, 3, 4. Bravo, prijo, 3, 4. Ajmo. Sad. Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našoj Branki rođendan. Oživjela, živjela i sretna nam zvona. Evo ga opet, zvona. Prijo, jesi to zvona? To tvoja vrata zvone. Ja mislim da neko zvoni. Misliš? Sigurno. A pa onda, excuse moi za moment. Moa. Moment. Moa. E. A šta ti misliš, ko je? Možda je neđe ljubo. Joj, možda je čedo mi. Zavrinuli se. I gdje smo se zadržali? Nema ručka. Nema. Živjela ti mene, moja. Dobar dan, gospođo. Dobar.
Dobar dan. Moja prijateljica Keti me zamolila da vam uručim ovaj rođendanski poklon. Aj, oj, Keti mačkica, ja mnogo ti hvala, srećo. Ja sam Brankica, ti si Đole. Đole. A, pa da, to sam rekla, dozvoli, Đole. E, ajde uđi, pošto mi je rođendan, došla mi drugarca, ajde, ajde, te počestim. Neka hvala, idem ja. Čekaj, pa stani, džečeš. Pa nemoj me, molim te, dečkić, to rad. Pa kako ćeš mi doći pred kuću da ne uđeš u nju? Znaš šta, to mi nikad niko u životu nije uradio. Molim te, dozvoli da te počastim za svoj rođendan. Da uvučeš nešto, pojedeš, popiješ. Došle su mi prijateljice. Ajde, uvuči, insistira. Ako insistirate. Ajde, ajde, izvolite. Samo polako. Cure, cure, evo ga, prijatelje moje Keti i mačkice, Đole, a vidi ga što je dobar. E, da vam kažem, Đole nije htio prvo da mi uđe, ali ja sam insistirala, a on onda kaže, ajde da upoznam tvoje drugarice. Izvoli, Đole. Dobar dan, moje lijepe dame. Ja sam Đole, kao što Brankica reče. E, ja sam Milka. Prija. Jelka, komšinica. Opa. Izvoli, Đole, sjedni slobodno. Ne, tu, srećo. Između njih dvije. A, nije izveđu. Problem, ne kažete. Da, ti si ovaj veliki dečkić, vidim ja. Neću te smeta da sjediš tu između njih dvije. A ne, naprotiv. Ja sam navikao na žensko društvo. Žolence, mačence, joj. E, izvin, molim te, mi smo ovako malko opuštene, znaš. Malko smo pile, pa malo ta nargilica, ona maksimalno, znaš, maksimalno opušta. A nije rođen dan svaki dan. Da. U pravu si, Đolence. Idem odmah po čašu da i ti nešto popiješ. Pa, kako ste mi, moje lijepe dame? Savršeno. Emancipovano. Mi ja sam odlično. Žolice, evo je. Danas nam je divan dan, divan dan. Našoj Branki rođendan. Rođendan, rođendan, živjela, živjela i srećna nam bila. Živjela, živjela i srećna nam bila. Ako. Ojelo, jelo! Ojelo, jelo! Jeleno! Ojelo, jelo, jeleno! Ne, ne gazi sjedelo košešeno! Ojelo, johoj! Dobro! E, da smo pjeli o tvoje jelke. Pajem sad u moje Milke. Ako komšo, nema ni jedna pjesma za mi Milku. A da ja promijenim ženu s nekim drugim imenom koja ima pjesmu. Može. E, živi! A. Ima. Aj. Milkina kuća na kraju. O kraj njene kuće psivaju. Neka ne klaju. Oni moju Milku čuvaju. Ko, komšo, da ti nisi prno.
Nisam, komšo. Komšo, sunje ti, poljubim. Pa mi smo se usrali od alkohola. Aj, živio. Aj, živio. Joj, mili moj, mnogo vam hvala. Tako sam ganuta, majke, ali majke, mnogo ti hvala. Prijo moja, hvala ti, sreću moja. Nego, Đolence, Keti i Mačkica mi nije pričala, a kako ste se vas dvoje upoznali? Jesi ti neki filmađija? Ne, nisam, mada sam upoznao Keti na snimanju nekog muzičkog spota. A, vidiš, Prijo, čovjek snima spoteve? Imao sam ulogu u spotu neke pjevačice i tako smo se nas dvoje sprijatelji. Sreću, pa da meni je glumac došao u kuću, jesi glumac, reci? Ma bavio sam se ja svim i svačim, a jedno vrijeme sam radio i kao striper. Striper! Čekaj, Prijo, čekaj, smiri se. Pa to je još bolje, sreća, striper. Stande, Prijo! Šta taj striper radi? Sve ti radi. Striper! Da ti kažem, zabavlja žene skidajući se go! Znači, imam ideju, Đolence, mačence. A šta misliš da ti nama nešto ovdje to umjetnički otplešeš, majke? Znaš, pa pošto je moj rođendan, men za ljubav, aj, nije u redu da moja prijatelja jedna žena nikad, ali nikad u životu nije vidla stripera, ha? Nema problema, stavljam se odmah da nas polagaš. Čekaj, da upali muziku. Milki na kuća na kraju. Komšo, ti mene moraš otpreti kući, ja ne mogu sam otići. Otpreti, ja tebe nije problem, ali ko će mene vratiti? Ja ne mogu nove svoje dvije noge da pa si vratiti. Pa ja ću te vratiti. Pa ja tebe onda opet otprstim. Tamo, pa ja tebe vamo. I tako ćemo se vodati dok se ne otretreznimo. Dobro, aj, sad ja tebe vodim prvo. Da, počnemo, aj. Jelka, vava! Komšo, čuješ ti neku ciciku i vrištanje? Čujem. Neka muzika. To i dopire iskuće tvoje prije. Ješ sa te strane. Izgleda da je tamo nekaka žurka. Nije kaka, neg neka žurka, prava. A šta ti misliš da mi malo uđemo da vidimo što tvoja priprija toliko vrišti? Vrišti? Od brata ženi. Idemo, a ćemo prvo da vidimo da nisu naše žene. Pred tvojom kućom. Kak je to ne sad u kući piju kakao i tračaju. Ajmo mi. Pusti žene. Ajmo mi kod prije. Prijo moja! Kako ćemo?
Znači, dragi članovi, ima još jedna tačka u ovom podrazno, a to je odlazak na svečanu akademiju povodom dana Gragrada. Vi znate da je to uskoro i mi smo dobili 2 ulaznice za svečanu akademiju, pa da vidimo ko bi od vas i savjeta išao na tu svečanu akademiju. Joj, ženo Božja, neću držati govor, nego to su mi te teze, šta ću pričati sa gradonačelnikom, da vidim šta ću završiti za se selo. Pa ljudi moji, ajde mi je da današnji dan grada preživim, ima da ga slaslavim, o pobogu brate. Ne volim ja baš dolaziti na ovakva mi je mjesta, ali moro po službenoj dužnosti. Bogat, jel imaš tu neku funkciju ovdje, a? Ja sam tio predsjednik sa savjeta mi je mjesne za zajednice. Opa, ba, to lepo. Evo da te upoznam, ovo je moja lepša polovina. Drago mi, ja sam Maja. Dobar dan, gospodine gradonačelniče. Dobar dan. Gradonačelnik, dobar dan. Kako ste, gospodine gradonačelniče? Hvala dobro. Šta je? Vidiš da u našoj šljivini 5%. Pa, normalno kad razgovaraš sa čovjekom. Što radiš to? Sjedi. Što to grickaš? Da zemej. Čovječe Boži! Ne možeš ješti špice, nije to ovo kikino, ovo je pozorište. Tu su na sceni živi glumci, živi pjevači. Ne možeš krkat špice, je piju, rakiju, sokove, žderat. Smir se, malo ostav to.